sad moram da jedem. Ne moraš da jedeš dvore, ali ti tako, sad ću da jedem za dvoje. Beba mi traži. Ne traži. Čekaj. Nemoj telefon da mu kosi. Šta je to? Neke bube. Beba, to je jedna šola. Nastali. Ne, nemoj njih. Ko je to? Ma njih, bre, nešto liče. Ne. Ima one... Pa plan, nekako ti kaže, evo sad, na primjer, jedna šolja. Užas ja, njih, bre, uništi. Da, ali baš je kada ti napraviš plan, to na to mislim. Nemaju da je od pucaljke. One crvene što imaju crno, i one su uvek nešto tu dole i ne znam. Jednu sam ubio. Ne možeš sa vodom, pobegla s toga. Nikako da ubijate jer one čiste sve. Znači, sve što je prljavo, sve te neke skelete od tih drugih, kaže, oni su čistači, jako su